Trenutno je aktuelna i u toku je berba kukuruza. Počela je mnogo ranije u stvari u pravom roku, međutim, zbog čestih padavina i kiša, ona je bila prekidana. Evo, nemamo padavine 2-3 dana i intenzivno su poljoprivredni proizvođači na parcelama i žanju, to jest beru kukuruz. Jedno od problema zbog ove kiše veliki procenat vlage, zato što je kukuruz u toku noći, niske su temperature, velika vlažnost vazduha i vlaga, procenat vlage u kukuruzu je na pojedinim parcelama i u zavisnosti od hibrida dosta velika, pa poljoprivredni proizvođači čekaju da ta vlaga spadne, da bi mogli da obave berbu kukuruza. Nekoliko puta smo ja i kolege u izjavama govorili da je jako bitno za vreme berbe procenat vlage. Opet naglašavam, većina poljoprivrednih proizvođača gledaju da oberu u zrnu i za zrno procenat vlage ne treba više da iznose 14%. Za berbu u klipu može i veća vlaga i nije problem. Problem je samo zato što nemaju adekvatno mesto za čuvanje u zrnu. I mislim da poljoprivredni proizvođači treba unapred, mi im sugerišemo kad dođu kod nas za savet što se tiče hibrida, koje da uzimaju i koje da seju, jer jako je bitno namena kako ćete posle brati kukuruz. Vidimo da jesen ova je kišna i nije idealna za berbu, znači grabe se ti neki sunčani dani da bi se obrao kukuruz. Opet kažem, završit će se kao i svake godine, nije ovo prva godina da je ovako sa padavinama. Više od 50% je obran kukuruz. Imamo, znači, mestimično parcele gde su još uvek velika vlaga, ne samo vlaga u kukuruzu, već imaju problem i sa vlažnim parcelama i ne mogu teškom mehanizacijom da uđu na te parcele, ali odvija se uspešno berba kukuruza, prinosi su oko 4 tone, opet više puta smo i rekli da imamo gazdinstva gde će da bude i 8 i 9 tona, ali prosek za Pirotski okrug ove godine je 4 tone, što je vrlo dobro u odnosu na neke krajeve u Srbiji. Ipak smo mi imali koliko toliko padavina, možda nisu bile dobro raspoređene, ali smo ih imali. Tako da se nadamo, ukoliko bude vreme poslužilo, da će žetva kukuruza biti završena na vreme, da bi poljoprivredni proizvođači otpočeli još jedan bitan posao, to je jesenja setva ovozimih strnih žita, jer mahom ovde imamo dvopoljne plodorede, to je sve na dve kulture, a to je kukuruz i pšenica, tako da posle kukuruza dolazi pšenica i ječam i naši poljoprivredni proizvođači žure da završe berbu, da bi blagovremeno obradili svoje zemljište i posejali ozima strna žita. Kakvi će biti prinosi ove godine u poređenju sa prethodnim? Zadovoljavajući što se tiče proseka za Pirot i za i prošle i ove godine je zadovoljavajući, znači u tom nekom proseku za Pirotski okrug, a ovde već ste napomenuli da imamo pripremu da bi se odredila vlaga u kukuruzu i ovde imamo uzorke koje smo dobili od poljoprivrednih proizvođača. Evo, ja sam ih pripremila, nakon toga ide u laboratoriju gde ćemo da odredimo procenat vlage i tako ćemo poljoprivrednom proizvođaču da sugerišemo, ako je veći procenat vlage, da sačeka još nekoliko dana, ako je zadovoljavajući za namenu za koju bere, odobriće mu da u stvari bit će berbe, zato i služi da se proveri vlaga. I mi to često radimo, donose nam poljoprivredni proizvođači, mi im određujemo vlagu, ja i kolege, i oni tako sigurnije ulaze u tu berbu žetvu zbog naknadnog posle čuvanja kukuruza, naravno.